Bude kako, jel beše, jel Jerry bio u Venezueli? Da, Jerry je bio. Kad smo rekli samo ne levo, brate, jel tako biš? Kad izaš, ne preko mosta. Tele, samo ne levo, brate. Opljačkali su ovoga, bilo je sad to kad smo bili, su ovog igrača, onog Lasmanica iz Rige. Policija ga je zaustavila, oni su izašli u grad negde, otišli su u neko mesto, barovi gde su bili, policija ga je zaustavila, kao pretres, kao taj dokumenta, novčanik mu uzeli, izvadili sve pare što su bili na novčaniku i rekli hvala, doviđenja. Panduri? Panduri. Mislim, lažni ili oficijalni? Ovi lažni, panduri. Majka. Da. Ovi su ga, novi su ga našli, ovi moji iz Amsterdama. Su ga, ja tad nisam igrao s njima. Kao sreli ga, on kaže zelen, totalno. I kao, šta se dešava? I oni mi se objasnili, oni kao, ajde ti s nama, da mi ćemo častiti piće i sve. Jebo piće, brate. Nije otišao,